Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, evo nas, snimam Minecraft konačno. Znam da ste tražili mnogo, bukvalno u svakom klipu tražite da snimam Minecraft. I evo vam jebeni Minecraft. Uglavnom, posljednjih par dana dok nisam snimao, radio sam dosta malih promjena. Kao što vidite, prva promjena jeste da sam promijenio boju kuće. Tako da sad je boja cijela u ovom, kako se zove, bagrem. Da sad je cijela bagremna kuća. Malo sam krov uredio, ne vidi se ali tamo gore. Također dao da je izrasla sva trava, stavio sam ovdje cveće. Također kad dođete iza kuće, kao što vidite, ovdje sam postavio malu bašticu. I razmišljao sam da ovdje stavim vrata da bi se izašao, ali bukvalno kuća je premala, zato nema mjesta bukvalno ni za šta. Također ovo tu ostrvce, razmišljao sam da danas tu nešto budemo urodili, ako ne budemo to bilo u ovoj epizodi, bit će u sljedećoj. Ali imam dosta cool ideju za ovo, ovo će biti kao neka mala plažica odvojena od obale, uglavnom tu će biti kao neko drveće, ove ležaljke i tako tako te gluposti. Zatim pomerio sam, opa, naraslo mi drvo, zatim onda sam pomerio krave, kao što vidite, krave sam pomerio u ovaj tu, kako se to više kaže, tor, nemam pojma stvarno. I malo sam ih razmnožio, tako da sad ih imamo dosta. Također, ovo sam snimio dok sam pravio, između epizoda, kao što vidite. Ovo je, nemam pojma stvarno šta bi trebalo da bude, ali izgleda mi cool i ono, ostavio sam ga tu. I zadnja stvar, dok nisam snimao, postavio sam ove baklje, da to je nebitno, ali postavio sam baklje i malo sam išao da istražujem i sad ću vam pustiti video dok vam pričam sve ovo. Uglavnom, bukvalno sam se vozio kroz mora i sve i naišao sam na brod u kom je bila mapa. I onda sam se vraćao sve vreme nazad kako bi došao do, ja mislim da je to tamo negdje, evo sad ću vam pokazati video. Uglavnom, da tu sam kopao kolud, bukvalno sam previše kopao i naišao sam na chest, what the fuck. Naišao sam na chest i našao sam to što sam našao. Također, između epizoda sam se malo pripremio da danas idemo u neku avanturicu, kao što vidite, uzeo sam irona, uzeo sam bukvalno previše stvari, čisto da ono, da mi ako mi bude zatrebalo. I naravno imam hrane za svaki slučaj, tako da danas ćemo ići malo da istražujemo, tako da će da danas biti avantura. U svakom slučaju nisam uzeo brod koji sam zaboravio, zapravo i gde mi je, ja mislim da mi je tamo negde brod. No, bukvalno nemam pojma da mi je brod. Ok, nema veze, napravit ću novi. Tamo nijem da ovo tu drvo pokopam. Inače, ljudi, da. Kako ste vi? Obavezno ostavite like na video, bukvalno sad svi lajkujte. Svi koji gledajte like to je video za što hoću. Ako ne bude bilo 1000 lajkova, bukvalno neću nastaviti sa priživljavanjem. Tako da razvalite like. Ako ne bude bilo 1000, to je to, gotovi smo. Također sam planirao da snimim jednu epizodu, to jest da u narednih, šta ja znam, nelju dana ne snimam epizode Minecrafta i onda samo da izbacim jednu epizodu od sat vremena, to jest da svakak dana snimam tako po 10-15 minuta i da sve to pretvorim u jednu veliku dubočku epizodu, pa da vi to gledate nelju dana, razumete. I to ću ja mislim i uraditi, zašto mi se to čini mnogo normalnije, mi ovo bukvalno previše vremena oduzima kad jedan ceo dan i editujem i snimam i sve, to je jako zajebano. Ok, dobio sam dva saplinga, tako da ćemo sad staviti ovo tu i to je ajde ovde. I da, sad ću da naprim brod, pa možemo da krenemo gdje god smo krenuli. Da, uglavnom da, tu su ove tu mape što sam dobio s blogom koje su potpuno iste. I ovo tu srce mora, da, skonto sam da može nešto se napravi, treba mi ovo. I trebaju mi neke školjke, stvarno nemam pojma ljudi, ne pitajte me, bukvalno nemam pojma, tako da to ćemo čuvati. I da, sad ću da napravim sve ovo u drva i čamac od hrasta, okej, da. Okej, ljudi, imamo se borimo, bukvalno ću ići da se borimo, okej sad. Ima ih tri na jedan će biti. Jedan, okej. O, ok, baca je propao, ovo ja imam propao. Vratio se ljudi. Oh fuck. Ovi baca je jako brzo. Kako je jak, oh my god, kako je jak. Ne, molim te ne. Ne. Oh my god, ljudi, pobit će me ovi majmuni. O, kako su jake likove, ovo je nevjerovatno. Ajde. Samo se napurim. Okej, idemo. Kako su se stvorili? Sad me to zanima. Okej, ovaj je gotov. I sad ću ovdje.
djao, kako se ovo... Kako se ovo koristi? Oh my god, bukvalno... Aha, aha, okej. Okay. Stavim se kroz da ga napunim. Oh, yeah. Okej. Okay. Da, to je to. Ko je sada razbojnik? Dobio sam achievement. Okej, okay, ljudi, dobio sam zlosutnan bajerak. Barjak. Nemam pojma šta to znači uopšte. Dobio sam jedan emerald od ovog lika. Ovo je bilo jako napito. Ok, nemam pojma ni stvarno kako su se stvorili niti šta. I sad ću uzeti ovo tu i ono zakačit ću ovdje pa ono. Ovo da mi više neće dolaziti. Ok, sad kako bih ja mogao ovo da spojim? Pošto stvarno nemam pojma. Ne veze, ostavit ću samo to tu. Zapravo poneću jedan, ovo što je malo više... Zapravo ne, imam 7 strela. Bukvalno imam 7 strela, tako da mogu da napravim i bow, kako se ja sećam. Bow se pravi ovako. Ne, bukvalno uvek failujem, bukvalno uvek jebeno failujem. I da, to je to, napravili smo bow, imam 7 strela. I da, sad ću da prespavam, pa se vidim ujutru. Jutro je, okej. Okay. Da, moja kuća sad ovako izgleda, tako da, da u svakom slučaju... Stavio sam da mi set world spawn bude u ovoj kući, tako da ako slučajno umrem, stvorit ću se ovdje. I ja mislim da sam ponao malo previše irona, želim samo da ostavim ovako makar pola ovdje, zato što ono u slučaju da umrem pa divim makar opet da se napravim. I da, išao sam tamo, tako da hajde sad da idemo ovamo. Timelapse! Ovo je bukvalno sve, sve živo pustinja. I ne znam kako će mi to uopšte poslužiti u, kad budem gradio, prosto, okej, na nešto sam naišao. Opet sam naišao na ovo Acacia biome. Uglavnom, ne znam kako će mi ovo poslužiti kad budem gradio, pošto iskreno baš i ne volim da gradim u pustinji. Kako su ovo čudne ribe? Okej. Da iskreno baš i ne vrem da gradim u pustinji. Mada ono. Ovo je bukvalno najprazniji okean na jebenom svetu. Nema ništa. Opa! To Dark Spruce! To obožavam ovaj bajan. Bukvalno obožavam ovaj bajan. Ovo je najjači bajom na svijetu. Bukvalno pogledajte ovo, ovdje je bukvalno pustara, onda je ovdje ovaj Acacia i sad je ovaj Dark Spruce, nevjerovatno. I sad kad bi bio onaj ledeni bajom, to bi bilo ono najjače. Tako da, ovdje ću sad da se iskrcam i malo ću da razbijam ova Dark Spruce. Su Dark Spruce ili su obična Spruce, čeki? Ne, ovo je Smreka, Smreka. Da li je to sad Dark Smreka ili nije, WTF? Da stvarno nemam pojma da li je Dark Spruce ili, ili običan spruce, tako da dobro. Uglavnom samo hoću da nabavim par ovih saplinga. I to je to. Šta? Šta? Oh! Oh! Ovo bode. Šta je, ovo su neke bobice, a? Slatke bobice. Smijem da ih jedem, a bodu. Kako je retardirano, mada... O ne, fuck. Okej, okay, ovo mi se čini zanimljivo, nisam uopšte znao da postoji ovo, tako da dobro. Pokupit ću još malo ovih sprusova i onda ću sačekati da padnu ove stabljike i onda ćemo ići dalje, pošto ovaj, iskreno sviđa mi se ovaj bajam i ima male šanse da se čak i preselim od zašto bukvalno obožavam sprus, kao što sam na toj mojoj prošloj sezoni, ovaj, sprus je bio bajam, tako da da, i molim vas ljudi, prestanite da mi govorite da snimam na Minjosov kanalu drugu sezonu. Bukvalno vi pogledajte, pogledajte video Minecrafta na ovom kanalu koji piše epizoda, nemam pojma, 2 Minecraft preživljavanje i kažete snimaj na Minjosov Minecraft. Snima Minecraft, koja je razlika između snimanja ovdje i na Minjosov, bukvalno skontajte, nema razlike jebene, nema. Tako da molim vas, ne znam da li ste umobolni ili u čemu je problem, ali prestanite to da radite. Uglavnom tamo sad vidim neku, opa, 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 trska. Tamo vidim neku planinu, nešto, ne vidi se baš lepo odavde, a plus sam ćorav, tako da... Opa, uf. Da, tamo je neka velika planina, međutim i to je i dalje spruce, zar ne?
da ovo nije ništa, ovo je bukvalno dosadno. Međutim, ovo je spruce bark, okej, to su ona velika debela drva od 4, to je nešto najjače. I ja mislim, pošto tamo imam 4 ove mladice smreke, tamo ću da napravim onako jedno veliko drvo onako, i onda ćemo, na planini ću napraviti to veliko drvo i onako ćemo da to drvo ukrašavamo i sve, tako da da, to mi se sviđa ideja. Međutim, kako bi to uradili, treba mi makaze, tako, i sad ću da malo... Ljudi, ja bukvalno stojim na vodi, ljudi. Ja bukvalno stojim na jebenoj vodi. Šta je ovo? Zašto ovaj Minecraft toliko baguje? Šta je ovo? Šta je ovo? Oh my god. Bukvalno mi je nestao... Brod mi je jebeno nestao. Da, 4 steka bi trebalo da bude dovoljno. Koji ću pokupiti malo ove trave. Ono, čisto da ne. I dobro, onda sad moram da napravim novi brod. Idemo dalje, ljudi. Okej, ovdje ima još trske, to mi ne treba, već sam pokupio. Šta su ove crne stvari? Zašto su ribe ovdje crne, nemam pojma. I da, sad ćemo prosto ovako ići obalom dok ne nađemo na nešto. Ok, ljudi, čini mi se da tamo ima nešto, ja kao pokazujem prstom tamo. What the fuck, tamo dole ima nešto, sigurno. I bukvalno izgledalo kao da... Šta je ovo? Ovo izgleda jako čudno, ljudi. Aaaa, ovo su bukvalno samo... Ovo izgleda prebrutalno. Ovo izgleda šta? Šta ovdje ima? A kao umreću, what the fuck. Bukvalno ću umreći, e brzo daki. Opa, Duck MC, najjači skin ubedljivo. Bukvalno mi pomože da se ono, ne udavim. I dobro, uglavnom tamo dole ima neki nešto, ali stvarno neću da idem pod vodom. Zašto je to zajebano. I da ovdje ima neko ostrvce također. Međutim, nema ništa zanimljivo na njemu. Da, zar ne? Da. I da, sve zanimljive stvari koje smo do sad našli... Opa. Sve zanimljive stvari koje smo do sad našli su... Spruce drvo. Onda mladice spruce drveta, zatim bobice, trska, i to je to. Ok, šta je ono tamo? Da li je ono džungla? Ono je jebena džungla. Inače, džungla je bajem koji ja najviše mrzim na svetu, bukvalno najviše ga mrzim. Ali, poslužit će, možda nađemo onaj temple novi. Da li je uopšte novi, nemam pojma. Ok, također poslužite, pošto mogu ovdje negdje sad da prespavam, zar ne? I moj kompjuter se toliko jako čuje, da je to nemoguće. Ajmo, samo da ovaj moj brod uspije da prođe ovdje, naravno da neće, ajde, prolazi. E, what the fuck? Bukvalno, prođi, dobro. I da, evo nas u džungli, i ovo ima baš... Kako su ovo sve sine lijane, what the hell man. Okej, da, sad će uskoro pasti noć, tako da hajde ovdje stavimo krevet. I da prespavamo! Okej, pogledajte ono tamo. Mislim da znam kako se, ne znam kako se to zove. Da li je bambus ili tako nešto, ali znam da je koristan za onaj, kako se zove, beše scaffolding, jer se tako zove taj novi blok. Samo da vidimo, ja ne znam kako se ovdje searchuje, tako da morat ću da ga nađem. Okej, ne mogu da ga nađem, vidit ću preko neta, ali da, o moj bože, koliko ovih stvari ovdje ima. Čak ima i ovih, kako se zove ovo, crow's dirt, ili tako? Ne znam kako se to pravi sa gravelom, zar ne? Samo da mi sad ovo ide ovako. Oh my god. Znači, ladno, samo srušim jedan i svi padnu, ovo je nevjerovatno. Juuu, kako je cool, ovo nevjerovatno. Okej, ljudi, Duck MC u džungli, morao sam sad da slikam thumbnail. I da, okej, također ću da slikam koordinate ovog, zato što mi se iskreno čini jako zanimljivo. Jer ja ovaj mi inače prvi put vidim bambus u Minecraftu, zato bukvalno ja sam onaj old school lik koji ono, jedno čekao bambus i sad kad je stigao kao, oh my god, nevjerovatno. Tako da, da. Sad ću bukvalno da pokupim koliko god jebenog bambusa mogu. Hoće sam čuo da jako brzo raste. Moj metalni mač mi je upravo jebeno pukao. Metalni, koji sam ja debil, bukvalno nisam gledao uopšte.
dok uopšte nisam gledao. Znači ovo se praktično brže kopa rukom. Ne, ovo se zapravo jako sporo kopa rukom. A mačem najbrže, zar ne? Okej, da, mislim da mi je bilo dosta. Nijeko da imamo ono 78 stekova jebenih. Tako da, da, možemo da nastavimo dalje. Neverovatno burus bambus. Molim vas, kogod zna da napravi onaj novi... What the fuck? Pogledajte ovo, znači htio sam da kažem, kogod zna da napravi onaj novi scaffolding block, nek mi napiše dole u komentarima, pošto ono čitat ću komentare i to sve. Tako da, okej, pogledajte ovo! Ovo je jebeno jezivo, pogledajte ovo, ja ću ovdje screenshotujem. Ovo je strašno. Okej, ovo izgleda... Bukvalno, ovo izgleda na... Ovo je tako brutalno, ovo je nevjerovatno. Uću samo da prođem kroz ovdje im. Šta baš to da ima? Ovo ne možeš da vidiš. Da je ona močvara. Bog te, 78 bajama sam u ovoj epizodi našao, majke mi. Ovo je brutalno... Ovo je bukvalno najbrutalnija stvar koju sam ja našao u Minecraftu. Ovo se meni previše sviđa, sad ću slikam još jedan thumbnail. O ljudi, ovo je tako zajebano. Okej, evo me u sred ničega, ljudi. Okej, dosta je bilo slikanje thumbnaila. I iskreno mislim, sad ću samo malo da ovaj inventory malo sklupim, zato što iskreno najiskrenije, ja ne mogu, lubenice, okej, iskreno ne mogu da podnosim kad je ovakav inventor, inače kući imam lubenice, zar ne, bukvalno se ne sjećam, trebalo bi da imamo sve, ono ću poneti. Uglavnom samo, mogu se popremiti na bambus, oh my god, i dalje sam očaran ovim bambusima. Okej, uglavnom, šta ovdje sve imam, znači imam trave. Iskreno, ne treba mi trava. Da, ne treba mi trava. Onda imam crafting table. Ne. Zatim ovdje imam brod, dobro, to ću sad postaviti kad budem otišao dole. Zatim ovdje imam, koliko imam bambusa, baš me zanima. Evo imam... Imam 4¾ steka, what the fuck. Također, evo imam... Imam 3 steka ovog lišća smreke. Imam 51 smreku, imam, šta još imam ovdje? Da, uglavnom ostalo mi je 5-4 slobodna slota. Sad kad izbacim brod. Ono kad si debil, šta je ono? Čekaj, šta je ono? Šta je jebeno ono, ljudi? E, bukvalno ne vidim šta je ovo, čeki. Ovo je neka građevina. Okej, ovdje ima ovih zombija. Okej. Oh, chest! I puklo mi je ovo sa novinjem. Oh, 6 pšenica. 2 kola i... Zakupana mapa s blagom. Okej, izgleda idemo da nađemo blago. Okej, ovo izgleda jako cool. I trebaju mi ovi blokovi, bukvalno mi trebaju ovi blokovi, tako da sad ću da ih pokupim sve. Ljudi, ušao mi u brod. Koji pacov, ne mogu da verujem. Uopšte nisam znao da ove, da se ove stvari uopšte spawnuju, ono, bukvalno je prečuno, nisam, toliko sam propustio i nisam htio uopšte da gledam, zato što sam baš htio da se iznenadim. I Minecraft, ne mogu da vjerujem, ali, konačno si uspio da me iznenadiš. Inače, da, znam da je ova epizoda već malo više duža, malo previše duga, trenutno je... 10 sati, inače da, sad je 10 ujutru kad ja ovo snimam, moram u školu, moram da editujem, vi ćete ovo gledati danas uveče i nadam se da ćete, ono, nemam pojma, vtf. Zašto ovaj zombi nije umro? 1, 2, sad ću umreti uopšteno. I okej, prva star, moram da nađem blago, znači, moram da nađem north, gde je north? Ovo je west, south, east, north, okej, north je prema tamo. Znači, to je prema tamo, znači ja treba da se spuštam dole, na jug, zar ne? Da, idem, sad bukvalno idem na jug. I onda ću ići, dobro, okej. Jedan, samo treba da znam kuda idem. Okej, a već polako počeli da se na mapi prikazuje. Tako da, sad treba da idem gde? Sad treba da idem...
Čekaj, ako je tamo jug... Ne treba da idem na istok, okej. Okej, ne treba da idem prema vama, da. Ja bukvalno ne znam gde ću završiti, pošto ja ne znam da gledam u mape. Ja ovo sad samo pretpostavljam da je north gore i to sve, ali ono, nadam se da ću uspeti. Okej, šta je ono tamo? Ljudi, bukvalno ne znam šta je ono tamo. Oh my god. Šta je ovo? Ovo su oni... Korali, ili tako? Ja bukvalno ne znam šta je sa ovom mapom. Da sam trebao da idem... Okej. Nisam trebao da idem tamo. Trebao sam da idem prema vamo. Okej, da idem samo do onog ostrva da prespavam, bukvalno. Samo to mi treba. Ako je north... Tamo... What the fuck, ako je north... Ne znam da gledam u ovo. Ovo je tako zajebano, ljudi, vi nemate pojma. Ovo me, vjerujte, više mnogo zanima nego ono. Ali moram da nađem ovu mapu, bukvalno me previše sad zanima. Ali pogledajte ove bajame! Ovo je bukvalno predivno, ovo je predivno. Pogledajte kako ovo izgleda, ovdje ćemo se vratiti. Ovdje ćemo se jebeno vratiti. Okej, ja sad da vas stopiram, dok ja ne nađem ovo, pošto ja ovo moram da nađem. I kad nađem, onda ćemo se opet čuti, tako da vidimo se. Okej, ljudi, evo, posle 3 jebena sata, skonto sam da je ovo na jebenoj, kako se zove, na jebenoj obali. A ne negde u moru. Tako da... Da, to bi trebalo da je ovde negde, zar ne? A ja nemam bukvalno kako da iskopam, tako da sad moram da napravim. Okej, sad ću da kopam. Okej. Ah, hvalim te Bože, evo našao sam ga, nije ni dugo toliko trajalo. Oh, puno stvari jako, a ja mesta nemam. Ja bukvalno nemam mesta, Imam golda, imam dva dijamanta, oh my god, dva dijamanta. Ne treba mi ove ribe, uzet ću ovo. Okej, sad mi je ostalo irona i dijamanata, okej. Samo da vidim šta da izbacim, izbacit ću ovo i ovo, evo ovo drvena sranja, to mi ništa ne treba. I idemo, diamond, ovo. Ajde, uzet ću jebene ribe, koga jebem. Bukvalno, dijamanti, ne mogu da verujem, dobio sam jebene dijamante. Sad ću da napravim boat i da odjavim jebenu epizodu. Mapo, teraj se u pičku materin. Također moram nešto sad da bacim, nešto moram da bacim da bi uz ovaj TNT, TNT mi treba. Evo ga, bacit ću ovo. Dobro, ništa ljudi, to je bilo to od ovaj epizod, ako ste živjeli, ostavite raz, balaba, what the fuck. Ostavite like, subscribe-ite se i... Mene čeka dug, baš jako dug put kući, bukvalno predug put kući, tako da, mi se vidimo na novoj epizodi, i hapa pa ba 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 ba